Nadam se da ste se udobno smestili i da ćete uživati u filmskoj projekciji, kao što i vaša deca uživaju dok rastu, uče i igraju se. Privatna osnovna škola Mika Antić ove godine slavi 12 godina postojanja. Zajedno sa svojim učenicima, iz godine u godinu uči, razvija se, prateći njihove želje i uvodeći nove programe. Hajde onda da vidimo kakvi su to Mikini đaci. Više je dremao, ali bi onda džipio iz sna čim mu dođe neka kreativna ideja. Dobar dan, deco! Dobar dan, Čito Marko! Dobro jutro. Nadam se da ste učili, jer sada kreće propitivanje. Tamo da vidim koliko ste vi Mikini đaci snalažljivi. Ajde, na primer... Ajde ti. Ja. Da, baš ti. Koliko čovek ima rebara? Ne znam, mnogo sam gledali, pa ih nisam mogao prebrojati. Dobro, to je zanimljivo. Dobro, ovo je bio zanimljiv odgovor. Ajde, idemo na sledeće pitanje. Hajde ti da mi odgovoriš, može? Koja mačka nije mačka? Pa ne je mačka. Dobro, lepo si se snašao. Je li ima neki dobrovoljac? Ja. E, odlično. Kako je tvoje ime, mlada dama? Moje ime je Dobro, a ja se zovem Tara. Dobro, a prezime? Prezime, pa to je lako. Jese! Dosta su snalažljivi ovi Mikini učenici. Hajde da vam postavim još jedno pitanje. Nadam se da ćete znati odgovor. Kako se zove lav bez grive? I kako ja sada da budem kreativan, kaži mi, svi umetnici, slikari, vajari, pa svi pre mene su bili kreativni. Ali nastavnica je jasno rekla šta treba da uradimo, da stvarimo novu ideju pomoću mašte. Samo treba kreativno da misliš i da budeš originalan. Ništa lakše. Ništa lakše. Biti kreativan znači slikati dušom ili pisati. Svoje emocije pretočiti ili u stihove ili u sliku. Igrati se sa bojama, sa svetlošću, sa senkama. Mika Antić je bio jako kreativan. Često smo gledali kroz ovaj prozor i nadali se da ćemo ići napolje, a ne u ovoj učionici da radimo neke razlomke, množenje i deljenje. Ostalo ti još 56 radnih dana, stotinak sati i minuta do završetka osnovne škole. U ovom dvorištu ispratit ćemo tebe i tvoju generaciju Mikinih osmaka. Možda odlazimo, ali zauvek ostajemo Mikini đaci. Za kojima se diže zvezdana prašina. Niste pogrešili. Tamo možete nešto i da mi pomognete. Ajde, sedite. Sedite. Kako mi možemo pomognuti? Pa možete mnogo da mi pomognete. Mika Antić je svoj talent uložio u pisanje pesama. Ja nešto pokušavam, ali mi ne ide. Jer nisam siguran da li iko još čita pesme. Širom sveta, prevedene su na mnoge jezike, na nemački, ruski, francuski, stvarno? I engleski, na nešto mnogo jezika. Čak sam ih i ja u Rusiji čitala. Pa li bi mogla na rusko? Naravno. Kamuta, zapriješao zvijezde, kamuta krilja,
и ласточки. Я не запрещаю ничего, можно все, что нельзя. Гениально звучит. У меня. На каком языке? На французском. Дайте да чуем. C'est facile pour toi car tu es un frère. Il peut donc te protéger et te défendre. Quand va jouer à la guerre dans le jardin, il est toujours de ton côté. Фантастично. А зна некој još на неком јазику? Умам ја, енгоски. I'm so bored in school, I don't know what to do. After school, I'm going to flip my cap to the side and I'm going to go with three boys so all the and fight so all the girls can see me. Сјајно. Умам ја на немачком. Ајде. Jemand in diesem Raum will kein Kind mehr sein, jemand in diesem Raum hat seit drei Tagen nichts gegessen. Genial. Hvala vam, klinci. Šta mislite da vi napišete po jednu pesmu? A? Ne, bilo bi previše. Hvala vam puno. Nemam ja to želje. Da, htio sam nešto da vam kažem. Znate, možda Mika nije bio zemljeno. Jer negdje sam pročitao da ne možete da radite ako niste zemljeni. Ostavili su me bez teksta. Super su ovi Mikini đaci. Za Miku Antića kažu da je bio pomalo šašav i budalast, ali svakako duhovit govornik. E sad, da li kod vas postoji neko ko je duhovit? Teodora! Dobro, Teodora, da mi odgovoriš na par pitanja, ali može? Da. Kada kažemo napolju pada kiša, koje je to vreme? Kišavit. Okej, dobro. A šta ide gore? I nikad se ne vraća unazad. Vaše godine. Dobro. Ok, i posljednje, najteže pitanje. Kako kažemo za predsjednika kućnog savjeta? Zove se gradonačelnik. Tako je. Hvala ti, Teodora. A da li u ovom razredu ima još neko ko je duhovit? Vaš četvor. Ajde, ustanite. Veliko nam je zadovoljstvo da nam ne odgovaramo. Odlično, zato što imam mnogo teška pitanja za vas. Da li neko od vas četvor može da mi odgovori šta je to noj? Noj je žirafa ili kao ptica? Pa, otprilike da, to je taj odgovor. A šta je to ribarska mreža? Da, šta, da, to je to. Okej. A šta se dobije kada se ukrste zec i konj? Zekonja. Zekonja, tako je. Odlično. Okej. A da li neko zna da mi odgovori zašto zec mrda ušima kada trči? Hm? Neko? Evo se da njih ništa pitati, sam ja, sam ja. Ajde, izvoli. Meni bacine ušima. Tako je, majstore. Bravo. Posle detinjstva, šta se sve menja? Samo je nešto teža glava. Manje se sanja, a više se spava. Možda manje sanjamo kada odrastemo, ali zato podstičemo decu da sanjaju i ostvaruju svoje snove. Mi smo Mikin tim. Biti u Mikinom timu znači voleti decu i učiti ih da veruju u sebe. Biti oslonac deci i pružati im podstrek. Biti posvećen, strpljiv, uporan i pravedan. Biti spreman da učiš i napreduješ. Biti inovativan, a istovremeno čuvati tradiciju. Biti ponosan na svoj poziv i svoju školu. Biti deo Mikinog tima znači biti među prijateljima. Među onima koji te podržavaju i kojima veruješ. Sa osobama sa kojima možeš da podeliš radost, ali i da odgovoriš na svaki izazov. Svakodnevno čujemo da naša škola ima ono nešto.
da se svi koji uđu u nju osjećaju prijatno, dobrodošlo, kao kod kuće. A šta je ono nešto? To je ona toplina koju osjetite kada se nađete pored nekoga kome je zaista stalo, nekoga ko vam želi dobro i ko će uvijek biti tu uz vas. A mi smo tu, Mikin tim, jedni uz druge, a uvijek i s ljubavlju svi zajedno za Mikine đake. Šta slušaš to? E, neki super band, totalni hit, hoćeš da čuješ? Daj. Pa kakva je ovo glupost? Stop, nećemo tako. Ajde, vrati se tri koraka unazad i pokaži kako to rade pravi Mikini đaci. Ej, ćao, šta su što? E, neki super band, totalni hit, hoćeš da čuješ? Hoću, hvala. Pa nije nešto bih ja slušao, ali okej su. E, tako, to je već bolje. Dobijem jednu bombonu. Ne. Ne, pa nećemo tako. Tako ne rade Mikini učenici. Hoćeš li bombonu? Hoću, hvala. Stani, ako uzmeš sve to, za ostalo neće ostati ništa. Upravo si. Hvala ti. Nema na čemu, pa zato drugari postoje da dele. E, bravo. Tako se to radi. Ne trebaš mi ništa reći. Svoju prošlost, svoje ime. Ako će ti biti lakše, zagrli me. Zagrli me. Uzeću te u naručje da te čuvam usred zime. Grejat će te moje tijelo. Zagrli me. Zagrli me. Zagrli me oko vrata. Oluja se diže. Ne može ti vetar ništa ako priđeš bliže. Ako priđeš bliže. Ukrao bi sreću za nas. Kupio bih. Nemam čime. Jedino si moje blago. Zagrli me. Zagrli me. Ne trebaju tebi, draga, ove pesme, ove rime. Najviše što se može. Zagrli me. Zagrli me. Mika je delio pesme, neprestano. I zaista mu nije bilo bitno da li će završiti u slivniku ili korpi za otpatke, ili opet u spomenaru, ili
na nekom drugom mestu. Jako mu je važno bilo da utisne svoje stihove u srce i dušu svakog onog koji je čitao njegove stihove. I u tome je uspevao. Krila. Ako hoćeš da poletiš, sklopi oči i sve jače veruj. Veruj kao nikad u sve što se čini čudno. Nemoj da mi smešno mašeš ko glupave vetrenjače. Svakom vetru, svakoj ptici, brzopleto, uzaludno. Svako dete ima krila. Samo mora da se seti gde mu rastu sakrivena i odmah će da poleti. Neko nađe svoja krila u tatinom novčaniku. Neko proda svoja krila, neko uvek tuđa krade. Lete ljudi i nogama, lete ljudi i jezikom, lete ljudi od nevolje, lete ljudi od parade. Nekom mama krila veže, nekom mama krila sreže, neko ode za pticama, neko padne čim se vine. Al divno je, al najteže, kad u glavi nađeš krila i obletiš maštom samo za trenutak sve visine. I svi misle tu si bila, a ti si na nebu bila. Videli smo i čuli kakvi su Mikini đaci. Snalažljivi, kreativni, posebni, duhoviti, dobri drugovi, posvećeni, jedinstveni. I ono što svakim danom pokazuju, to je da vole svoju školu. A zašto? Možda će njihovi odgovori na to pitanje biti tema nekog narednog filma. Ono što sigurno znamo jeste da je jedan od mnogobrojnih razloga što naši đaci sa osmehom dolaze u školu to što je ona ne samo mesto njihovog obrazovanja i vaspitanja, već i njihovog druženja, mesto na kojem stvaraju one najlepše uspomene, uspomene iz đačkog doba. Mikino skijanje, izleti, različite posete, odlasci u bioskop, na kuglanje, klizanje, raznovrsne sekcije koje održavamo u školi, sve to čini našu školu zdravom i stimulativnom sredinom za srećno odrastanje dece. Ako je jedna od najsrećnijih stvari koje može da se dogodi u životu srećno detinjstvo, na nama je da deci to i omogućimo. I, šta kažeš, kakvi su Mikini đaci? Pa pre svega moram da ti se zahvalim što si mi omogućio da budem bar u jednom danu deo ove velike Mikine porodice i vaše škole. Ja sam decom iskreno oduševljen. Oni su jako fini, vredni, kreativni, a mislim da bi Mika Antić voleo baš takvi da budu njegovi đaci. Da, pričao sam ti o njima, to su Mikini đaci i zaista su posebni. Svi mi koji radimo u školi, svi učitelji, nastavnici, trudimo se da ih podržimo u svemu onome što si ti prepoznao danas o njima, da svaki dan jedan veliki korak u njihovom odrastanju i zajedno sa roditeljima treba da im pomognemo da pronađu pravi put za svakog od njih. Mislim da se to i vidi. Da li bi možda ostao još na velikom odmoru? Ako mogu, vrlo rado. Hvala ti. Sada će zvoniti i oni će krenuti na veliki odmor. Okay. Hvala ti, Marko, puno. Hvala tebi, Nemanja. Evo ih. Neki novi klinci. Mikini đaci. Sada, detinjstvo cveta, ko bunke žara.
Bićaj.